Genijalnost se rađa svuda, samo ne u bogataškoj kolevci. Talenat se razvija na suncu, u slobodnom zraku, a ne u staklenim baštama. Lepota je ono što vidiš i ono što čuješ. Ali lepota je i ono što ne vidiš i ono što ne čuješ, već ono što osetiš. Ja sam zaljubljena u prirodu. Uzbuđuje me više nego čovjek. Slikar se mora prirodom koristiti da bi bio